Dobrodošli u još jedan Mr. Smile podcast. Meni je zadovoljstvo da pričam sa našom Nevenom Veselinović, čuvenom veganluk. Čekali smo je za mnoge odgovore na svakodnevna pitanja. Mnogo toga me zanima, Nevena, da sa tobom ovako iskreno popričam, da mi daš tvoje savete. Ti si nekako, moj utisak je da si fanatična u tome i ti prenosiš tu energiju, prosto zaraznu energiju, a složit ćeš se, ako sam sebi ne pomogneš, neće ti niko drugi pomoći. Tako da o tebi možemo da svašta nešto čujemo, da te pitamo za neke korisne stvari koje možemo lako, na brz način u ovoj sveopštoj brzini da pomognemo sebi, kako da odgovorimo na glad, da ne odemo u pekaru, kako da počnemo naš dan, a da imamo energije, a da nas niko ne truje, kako da zaštitimo nekako svoju auru, a sve počinje nekako od te ishrane. I hvala ti što si došla. I mislim da će biti malo jedan podcast da sa tobom pričam, zato što si jako inspirativna i molim te da nam daš neke osnovne savete. Od čega da krenemo sa pričom? Prosto ljudi dosta znaju o tebi, dosta si poznata, ali i priznata, što je veliki danas plus u tvom nastojanju, veliki si borac. I ja te u tome podržavam, onako, stvarno pratim tvoj rad, tako da, eto, možemo da počnemo tako od nekih jutarnjih rituala. Prosto, ja sam sad ustao, svi kažu proteine, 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 hoćeš da izgradiš mišiće, hoćeš, znači, stalno nas bombarduju sa nekim BCA, BCC i tako dalje, nešto. Jer imaš ti neki odgovor iz svog iskustva, iz svog saznanja, kako pomoći, recimo, nekom sportistu koji je ustao i hoće da počne sad svoj dan, hoće da ode na trening i tako, recimo, na primjer. Naravno, hvala ti na tako lepoj najavi. S moje strane također veliko poštovanje prema tebi. Obostrano smo jedno drugom klijenti, ako tako mogu da nazovem. Ti do duše povremeno, a ja ću sad izgleda biti konstantan u nekom periodu. Jako se, da kažem, ovo vreme mnogo različitih informacija stiče, poverenje i, da kažem, dugo se gradi i ja se zaista trudim da ga zadržim kod ljudi. Interesantno što si rekao da deluje fanatično, to može tako da zvuči čim se spomene veganska hrana u mesojedskoj Srbiji i onda može da zvuči da to deluje kao, da kažem, kao nešto što je određeni ekstremni režim, a suštinski zapravo nije. Niti je komplikovano, niti je teško. Za biljojedsku ishranu često se mogu čuti informacije da nije dovoljno nutritivno bogata, da ne daje dovoljno energije, snage, da se na njoj ne mogu vrhunski sportski rezultati postizati. Tu ima puno, naravno... Puno predrasuda. Puno predrasuda i puno dokaza da je sasvim suprotno, naprotiv, i da nije bogata proteinima, jeste. Ja ću se potruditi, toliko bih toga mogla da pričam i stvarno bi trajalo dugo, ali recimo to jutro je jako važno, ne zato što čak osobe koje se bave poslom koje zahteva ozbiljnu koncentraciju i mentalnu i fizičku snagu, čak ima pojedini koji ne vole da doručkuju i to zaista nije obaveza. Obaveze da imaju nadoknadu minerala i vitamina i antioksidane sa jutarnjim časovima, to ne znači da se moraju najesti. Naprotiv, ako i ne vole doručak, važno je da ujutru popiju neki smuti, sok ili bilo šta tečnog oblika, jer smo mi zapravo jedan veliki sokovnik. Mi smo džuser kao ljudski organizam i sve što pojedemo mi pretvaramo u sok da bismo ga što bolje apsorbovali, minerali, vitamini ili, nažalost, one loše stvari koje se pojedu. Tako da, ako i osoba ne voli da doručkuje, može da ujutru obavezno je da se hidrira. Mi tokom noći izgubimo veliku količinu tečnosti, bez obzira što nema fizičke aktivnosti, ima disanja, isparavanja. Jako je važno to nadoknaditi. Hidratacija je bitna jer nema načina da se izbaci višak toksina, nema načina uopšte da se minerali i vitamini koje unosite ili koje imate u organizmu da se apsorbuju ako nije organizam dovoljno hidriran. Niti je normalno, nema hormonskog balansa ukoliko nije hidriranost prisutna kako treba. Te u tom smislu je jako važno ono ujutru popiti dve čaše vode. Idealno ako možete da vaš organizam obogatite limunadom, ne mora biti topla, može da bude mlaka.
kurkuma koja će pomoći da se također uspostavlja. Hoće nam obojiti zube kurkuma? Pa hoće. Ako ste u procesu nekom rada, ti to bolje znaš, zabranjeno u nekom periodu kada se zubi beli ili kada se radi nešto, ali neće, ukoliko je to stanje nije to prisutno, neće. I ukoliko poslednje operete zube, ukoliko preterujete ili ostavite da vam budete, kao što ja često stavljam maske na lice, pa posle ne mogu jedno dva sata da idem nigde. Ako smijem da te prekinjem, da li odgovor na recimo tu organsku, recimo normalnu konzumaciju kurkume, možemo da zamenimo tableticom kurkume? Mm. Ja sad ne znam sa tačnošću, vrlo moguće, jer budućnost iz farmacija 21. veka, po mom mišljenju i po praćenjima svetskih tokova, ide u pravcu tableta i u pravcu kompresovanih biljaka, ali na način da nema sastojaka koji su upitni, znači, za ljudsko zdravlje. Znači, bitna tehnologija pripreme toga i očuvanja toga. Tako je, tako je. Da bude potpuno prirodno, da je kao što recimo danas imate, šta sam htjela da kažem, pored vode, obogatite ako nemate vremena da blendate, što je zaista 5 minuta, ali čak i ako za to nemate vremena, pojavile su se tehnološke mogućnosti da se čak i naprednije od liofilizacije, što je sušenje na niskim temperaturama i mlevenje u prah, ako se želi. Pojavila se napredna tehnologija, postoji već neki niz godina, ali sada je polako i ovde dobija svoju pažnju, a to je zapravo izvlačenje, u vakumu izvlačenje tečnosti, što podrazumeva dve stvari, da sama namirnica sačuva i svoju svežinu ukusa, ako je u pitanju kupina, ako je u pitanju koja je kraljica antioksidanas, ako je u pitanju celer, ako je u pitanju borovnica, malina. Pored te svežine, kao da je u pitanju zrela celovita biljka, čuvaju se i nutrijenti, i minerali i vitamini. I kada se to na taj način pripremi, što znači da se zapravo osuši, a to čak nije ni sušenje, nego je zapravo izvlačenje, zapravo tečnosti u vakumskom procesu, onda se samelje u prah i imate u kesicama miks celera, kupine, maline, raznih antio... možda nam daš preporuke za to konkretne, znači... da nam daš savete i adrese gde to možemo da nas uputiš, jer si neko kome se veruje i nama trebaju prosto praktični saveti da taj dan pokušamo da zadržimo energiju, da ne uzmemo neke nedozvoljene stvari koje nam čine to jednokratno zadovoljstvo, nego prosto to prirodno dejstvo tih supstanci. Ja te često pitam za neki savjet, zato što imamo duple informacije, imamo mnogo spinova tu gde marketing radi, svjesni smo toga, ali imamo isto tako izvor, taj vegan luk, ili tako, znači gde možemo da ti se obratimo? Da, za sada je Veganluk, moj Instagram profil, mesto gde zaista komuniciram sa ljudima koji me prate. Naravno, da postižeš sve? Pa, sad dve osobe koje su sada na mom platnom spisku, potrudim se. Ti nisi industrija, znači moraju ljudi da budu svjesni toga da si ti ipak organska, nisi ona veštačka inteligencija, tako? I da jednostavno nekad budu spremni da sačekaju na zato što, znaš, velike industrije imaju mnogo ljudi, imaju call centre i daju u sekundi neke informacije. I mogu da nas zavaraju, a nešto što je prirodno, nešto što je zdravo, ipak moramo malo da sačekamo, ili da? Tako je, upravo to, jer ja sam sve ovo ušla iz velike ljubavi, iz velike želje da moje lično iskustvo i moje znanje i stručnost na kraju krajeva da prenesem i ljudima, jer su me oni kreirali u tom smislu. Moji prijatelji, pa njihovi prijatelji pre 15 godina su me sa svojim pitanjima i sa svojim pohvalama zbog njihovog uspeha na osnovu nekih mojih preporuka onda nagnali da se ovim zapravo počne baviti. Prvo kroz ideju da ljudima to i omogućim da probaju kroz catering. Nekad je to bio celozrno catering, pa Džumbir Superfood Bar, veganluk catering. Sada je ovo već decenija postojanja veganluk koncepta. Tako da kroz sve to sam omogućila da mnogije se istvore druge porodične kompanije koje sam inspirisala da počnu upravo da proizvode. Hej ljudi, imate organsko voće. Ali shvatate li koliko je nezgodno ljudima da sad svako jutro blendaju? Neko će to raditi, neko nema vremena,
neko putuje, pa ne može za četvoročlanu porodicu mu, ne može da nosi sad sve to zamrznuto i u režimu hladnom. Onda su se napravili prahovi po dogovoru sa mnom i s nekom da kažem, savjetodavnom konceptom. Napravili su svoje biznise i poslove nekoliko, da kažem, mojih saradnika sada, koje ja preporučujem, čije proizvode ja i preporučujem, jer znam da na neki način stojim iza njih. Tu si nesebična stvarno i da podeliš savjet i da daš preporuku i da pomogneš ljudima, malim biznisima koji prate tvoju filozofiju, tako? Tako je, to je sustainability, to je budućnost, to je nešto čime ne bi trebalo da se ponosimo egoistično, nego da jednostavno shvatimo da je to jedini način da kao zajednica, kao čovečanstvo opstanemo i da prosto nađemo neki smisao. Evo, ti si mene oduševila, donela si mi poklon, mnogo sladak, da. Manastir Visoki Dečani. Da. Možda mi objasniš? To je, Manastir Visoki Dečani je ozbiljna, da kažem, kompanija, ali u onom najlepšem smislu, nevezano od toga da li ste vi religijski opredeljeni, da li tamo nalazite mir ko što ja nalazim i ne samo zbog istorije naših predaka, već i prosto zato što je u samom centru prirodne... Energetskog izvora. Jeste, rezervata prirodnog, prelepo okruženo predivnim planinama i šumama i stvarno je takva energija. Jer tu puniš energiju, znači? Kako? Između ostalog i tu puniš energiju u Dečanima. I tu punim energiju. Tu punim energiju u Dečanima, to je blizu i Prizren. To su stvarno mesta koja su, ja ne bih obezvrednila Švajcarske Alpe, ne mali broj puta sam bila, ali kada odete dole, nema te Kanade i Švajcarske koja može da zameni onu Šar planinu prokletije i onu lepotu, ako zanemarimo sve drugo. Zašto se nadam da će svi da kažem nađu način da žive u miru i slozi. Ali Manastir Dečani ima jednu sjajnu praksu i tradiciju da već decenijama ima svoju ekonomiju, ako tako mogu da kažem, proizvode oni razne stvari za koje ja, da kažem, iza kojih se ne stojim i ne slažem se, tipa neke kozi i sir i tako dalje. Ali ono iza čega apsolutno stojim je i da uvoze najkvalitetniji tamjan na svetu, koji Omanci iz Omana koriste svakodnevno i kade se, oni su u kadu po ceo dan i to nije samo iz religijskih razloga, jer on zapravo dovodi do duhovnog smirenja, već ima jako, jako antioksidansno svojstvo i antivirusno. Biti u kadu, kaditi prostorije, mislim, to je, prosto se napravi atmosfera sterilnosti operacione sale. Osim toga što dovodi do smirenja i to direktno ulazi u naš krvotok, što kroz isparenje, što ako koristite esencijalna ulja, jer ta bosfelijska kiselina koja se u tom tamjerovom ulju nalazi je idealna. E, Dečani manastir ima svoju online prodavnicu putem koje se sve to može poručiti i oni zaista decenijama već jako kvalitetno pristupaju tome, imaju najkvalitetniji tamjan koji uvoze. Zapravo oni jedini, a koliko ja pratim, su uspjeli da na našem tržištu omogući taj takav kvalitetan tamjan. Ima, i između ostalog, taj tamjan ima efekat i jako kvalitetan i za kožu, ako se stavi neko bazno, recimo jojobino ulje ili maslinovo ulje, tako da ja koristim njihovu kozmetiku za kožu, za telo, za lice i između ostalog taj balzam za usne. Između ostalog, zato tako i blistaš, ili tako? Uvijek si sveže, pošto prosto imaš zdravu ishranu. Prosto toliko si stručna u tome da si verovatno i na sebi isprobala sve te recepte. Da. I pa jesam, da. I verovatno osvežena tim rezultatima si ih htjela da preneseš to ljudima koji to prepoznaju. Zato što ljudi su skloni kritici iz neznanja prosto i nedostatka informacija donose neki sud koji nije potkrepljen dokazima, je li tako? Tako da je važno da se tvoje iskustvo i formalno i neformalno, kako da kažem, da dođe do ljudi, da dobije informaciju. Zanima me kako si sagledala svoj talenat za ovu struku, kako si to pronašla u sebi, jer si radila još neke poslove ranije. Koji je to trenutak kada si rekla to je to, mene ovo radi, ja sam prosto... vegan look. Da, to je čudna priča, neću dužiti, ali je zaista iznenavno. Znate kako kažu, čudni su putevi gospodnji. Ja sam neko koje iz korporacije potičem.
izuzev srednjoškolskog obrazovanja u oblasti farmaceutske tehnologije i normalno posle sam na tragu toga upisala prirodno-matematički neorgansku hemiju, prosto mi je to bio logičan sled okolnosti, logičan sled odvijanja stvari. Međutim, na drugoj godini sam se ispisala i prebacila na marketing i ekonomiju jer sam se zaposlila u marketinškoj agenciji, put me odveo u tom pravcu i postala ta neka ljubav od uvek koju sam utemeljila sa tim, sa prema aromaterapiji, fitoterapiji, prema ishrani, makrobiotici koju sam u temelju postavila još u srednjoj školi. Negde to sam videla da će biti moje lično opredeljenje u smislu ishrane. Već sa 20 godina sam videla da mi jedno parče ono pice sa pšenicom nutritivno osiromašeno sa tim ono da mi onako ko kamen da sam pojela. Tako sam to objašnjavala ljudi, meni je ovo kao da sam pojela kamen. Pojedem tako po zaloga i nečega, nije da nisam ja voljela taj ukus, ali jednostavno mi je onako, osjećala sam da mi smeta. Sa aspekta da mi je teško u stomaku, da nema energije, da zevam, spavim se. Ipak je, znači, tvoja snaga volje pobedila taj, to čulo ukusa, nije, miris? Nije bio takav, ja sam veliki hedonist. Uh-huh. Da sam ja, dok sam ja došla do zeleniša, proces je bio. Ja sam onda rekla, pošto ja sam tada mnogo zaista volela i hleb, onaj fluffy hleb, i volela sam sve te neke stvari koje nisu i pomfriti, i mek, ne znam, sve nešto što nije dobro. Ja sam onako razmišljala sa 20 godina kako bih ja mogla, premda sam uvek govorila, ja nisam žena za želudac, ja sam žena za dušu. To mi je bilo, gde me život odvoji. Bavila se marketingom dugi niz godine i agencijskim i korporativnim i zaista na jednom visokom korporativnom nivou to radila i nije mi padalo na pamet da ću uopšte ulaziti u kuhinju, a pogotovo ne profesionalno, jel, niti da ću imati čitavo ekipu ljudi koja se tim poslom bavi i pomaže sada ljudima, ali da bih ja dotle došla gde sam sada, morala sam sve to sama da isprobam i da uradim. Za početak sam želela da sebi ugodim na način da napravim vrhunske ukuse i tradicionalne, jel, koji će mi omogućiti da to što sam pojela da mi prija i da mi zadovolji apetit, a da bude zdravije. Pa sam se setila slave Svetog Nikole, gde sam ja suštinski, gde je moja prva ljubav bila prema ovoj hrani, moja porodična slava, gde sam ja shvatila da ja zapravo zaista volim tu postnu sarmu, da moja mama je to umela da napravi jednako kvalitetno kao da recimo ima meso, jer smo mi mislili da je taj ukus zbog mesa, a posle smo utvrdili da su to ti biljni začini koji prave luk i kombinacije začina koji prave taj ukus. I onda sam rekla, super, je li to može bez zaprške? Onda sam mamu pitala za sve te tradicionalne recepte, gibanice, pita i vare. I ja sam uzimajući te osnove kombinovala, ok, neću ispržiti papriku, nego ću je obariti, pa ću je samliti, pa ću dodati himalajsku so i nerafinisano ulje, pa ću kombinaciju procesa napraviti tako, pa će to biti ručno razvijane kore. Pa sam inspirisala jednu čitavu granu sada i ljude koji imaju svoj biznis ručno rađenih kora bez pšenice i kvasa, koji su sada celu porodicu, da kažem, angažovali, jel, i rade i razvijaju svoj posao na tragu toga što sam im ja govorila o ideji šta bi bilo sjajno. Jeste. I meni je to zaista predivna stvar. Oni funkcionišu sad kao jedan ozbiljan nezavisan biznis koji je, a znam da su, da kažem, ajde da kažem, moje čedo, u smislu da sam ih ja inspirisala tad, sad su cijela porodica, tad je bio samo taj momak koji je želao dedine snove da nastavi, ali na zdraviji način. I zatim sam te sve sastojke počela da kombinujem. Ok, hajde da napravim svoju čokoladu. Uzet ću urme ili ću uzeti neki urmin šećer ili ću uzeti nešto što liči na med, da ne mi je, jer sam to puno analizirala zašto ne med, zašto. Pa je to javor u siru, pa je brezin šećer koji su sad već svuda dostupni. I kombinovala voće, banane u kombinaciji sa sirovim kakaom i pravila svoju čokoladu sa lešnikom, sa tim zdravim kombinacijama bez aditiva. Mnogi od tih stvari se stvarno prave za 10 minuta, poput tih slatkiša, kombinacija zdravih pasti. To nisu testenine koje su sa pšenicom, to nisu testenine koje imaju jaja. Pšenica je današnja pšenica puna skroba do 50 puta više nego nekadašnja, puna amilopektina, prostog šećera. Nije čak ni gluten problem koliko je ta savremena pšenica nutritivno osiromašena, da ne pričamo o hlebu koji ima termostabilni kvasac koji je pun teških metala. I sve te stvari vi sad imate u prodaji.
testeninu od sočiva, od pasulja, od mahunarki raznih, proteinske, koje su stvarno bez aditiva i dobre i kvalitetne i možete da kupite od raznih prodavnica poput Dema, Ideja Organik do mnogih prodavnica zdrave hrane, gotovo sve bolje snabdevene imaju ovo o čemu ja pričam. Samo treba čitati deklaraciju, ne mogu ih ja sve po imence, ima 5-6 nekih proizvođača koji prate moj rad i sa kojima, da kažem, me i pitaju i konsultuju kad razvijaju svoje proizvode, ali ima i mnogih koji na tragu toga prave neke proizvode koji kao su zdravi, ali imaju nešto što nije najboljeg sastava. Tako da treba uvek čitati, voditi računa i pratiti, ali se sad može napraviti i zdrava testenina i super ukusna pizza i da to sve zaista bude i ukusno i zdravo. I to je bio početak moj. Ja sam prvo htela proizvode koji će laskati stomaku, u smislu čulu ukusa, da će zadovoljiti, kao hedonista će zadovoljiti moje ukuse, a onda polako sam išla ka tome da kada se promenila ta moja, da kažem, prvo crevna mikroflora, u smislu kada se promeni mikrobiom, onda se menjaju i težnje. Onda nema tih parazita, patogena koji utiču na žudnje, koji ti kreiraju da ti se nešto jede, a u stvari imaš samo mineralni deficit, pa ti se ukazuje, ti se jede beli hleb, tebi treba B vitamin. Kad se te stvari promene, a to zaista u kongruentnosti, u konstantnosti može da se desi za 3 meseca, ako se tako osoba hrani od mesec dana do 3 meseca, ta promjena se desi, e onda kada sam tu promjenu kod sebe izvela, ne posle 3 meseca, trajalo je par godina jer sam ja uživala u tim ukusima zdravije pice, ali onako nisam se štedela i čokolade zdravije i tako dalje. Kada se ta promjena desila, onda sam počela sve više da vodim računa o tome kako da ljudi imaju, da što manje se bave pripremom hrane, da ne budu prvo opterećeni, da im što više to bude dostupno, da imaju tu instant energiju, da bolje spavaju. Kad sam već profesionalno počela se bavim i edukacijom pre 10 godina, onda sam ušla u taj aspekt antioksidansne hrane i nauke na tanjiru, gde meni ukus je važan, naravno, ali zato imam koncept full taste veganluk, koji lansiram kroz rad sa restoranima gde obučavam kuvare i njihove timove u vrhunskim restoranima ovde, pa sad se polako širimo i u region, gde se nalazi veganluk meni full taste, potpuno, da kažem, izbalansiran meni, zdrav, ali zaista punog ukusa, gde vi nećete, ako budete jeli negde bolji rižoto nego taj veganluk, probao si, a da je postan tek. Tako da, i sa druge strane imam detox catering koji radi moj veganluk tim. Naravno, i tu imamo koncepte full taste-a, ali imamo i detox varijante koji su više prilagođeni tome da se osoba promeni crevna mikroflora, da se osoba ko želi da smrša, ko želi da izgradi mišićnu masu, imam puno i sportista i profesionalnih i oni koji su, ajde da ih tako nazovem, amaterski, ali su konstantno u nekom treningu i koji sve posvećeni. Jeste i svedoče tome da imaju energije, da bolje spavaju, da im bolje izgleda koža, da nije opala mišićna masa i da su to efekti... Kolagen, šta je sa kolagenom? Pa kolagen se, ako se naknadno unosi, ja nikad nisam za sintetiku, nikad nisam čak ni za suplementaciju, pa ni prirodnu, biljnu. A što se kolagena tiče, ako nema silicijuma u organizmu, koji je, da kažem, osnovni gradivni element za kolagen, onda nema mogućnosti da se taj kolagen aktivno... Prvo, mi treba da omogućimo prirodnu sintezu kolagena. To određene biljne namirnice omogućavaju našem organizmu, koje imaju prirodan silicijum u sebi i koje omogućavaju prirodnu sintezu kolagena i elastina. Koje su to namirnice? E sad, što se tiče tih namirnica, to su pre svega zeleniš, ali ne samo zeleniš, mnoge i bobičasto voće i neki dodaci ishrani koje ne mogu nazvati suplementima, zato što su to celovite biljke, kao konkretno list moringe, koja je jedna od najpotentnijih biljaka na svetu. Jel možemo da uzmemo onu tableticu moringe? Bože, prah. Zato što je ona, znaš da je slabijeg ukusa i da nije tako prijatna? Ona je ukusa travastog. Da se ne... I nama hlorofil treba. Hlorofil je... To je sad jako važno. Da bi se uopšte apsorbovali minerali i vitamini koje unosimo ili koje naša jetra rezervisala, nama je bitno da organizmu bude acido-baza ravnoteža izbalansirana. Dakle, da nije poremećaj kiselina i baza, da nije ni oslabljena želudačna kiselina, jer tu mora da bude kisela sredina jaka, a da nije, jer onda ne možemo adekvatno da
varimo ako tu nije jaka kisela sredina, ali zato ni ne treba u međućelijskom prostoru i tečnostima da bude pojačana kiselina. To treba da bude blago alkalna reakcija. O tom poremeći pričam. Dakle, nije poenta kad ljudi kažu ne treba da se zakiseli organizam. Da, ali želudačna kiselina mora da bude snažna, da ne bi bilo gorušice između ostalog. Tako da, da, to je preduslov koji je važan da bi namirnice koje uzimamo, koje omogućavaju sintezu kolagena i elastina, da bi na adekvatan način mogle da se apsorbuju sastojci iz tih namirnica. E to je, zato ta hidratacija ujutru, zato ta blaga limunada sa kurkumom, idealno i džumbirom jer deluju i antiupalno i čisto organizam. Zato je to važno. Idealno da ne pijete kafu ujutru. Za početak, ako pričamo o kolagenu i elastinu i pričamo o lepoti kože, izbacite kafu. Ajmo da kažemo za početak mjesec dana. Mjesec dana ili tri mjeseca ne pijem kafu. Zašto? Zato što je kofein sastojak koji prvo deklarisan kao otrov ako biste htjeli da ga iz nekog, radi nekog biznisa uvezete. Minimalna doza u svakoj šoljici, recimo espresa, je otprilike 80 do 100 grama, miligrama kofeina. A minimalna doza koja ne oštećuje ljudski organizam je negde 20 i nešto grama. Dakle, to bi zaista i jedna kafa je štetna. Dehidrira. Ona jako dehidrira, a paradoksalno vi da biste izbacili višak tečnosti, vi treba da imate dovoljno tečnosti u sebi. Znači da bi dolazilo do sprečavanja oticanja, morate prvo da unesete dosta tečnosti. To znači da izbacite ono što vas dehidrira, da nije samo nalivanje, mi nismo protočni bojler, nije dovoljno samo da se nalivamo vodom, prosto je važno da unesemo namirnice koje prirodno hidriraju, kao što su recimo namirnice koje su bogate vodom, mnogo zeleniša, krastavac, zato ona detoks voda sa krastavcem koji u sebi inače u kori ima i repsin. Jako bitan enzim koji omogućava da se viškovi proteina izbace iz bubrega. Bubrežni bolesnici, njima je zabranjeno da konzumiraju i ne preporučuju se da konzumiraju animalne proteine. Jer tu, pored proteinskih namirnica, ima mnogo, mnogo zasićenih masti, između ostalog, a i sve namirnice životinskog porekla koje ljudi unose, zapravo su biljojeti. I mi iz druge ruke stvarno unosimo čak i proteine. Znači da podvučemo, što se tiče suplementacije, znači možemo da koristimo, preporučuješ prah u obliku praha. To nije suplement, to je celovita namirnica koja u sebi ima i folnu, i B6, i B12, i goždje, i magnezijum, i cink. Ne samo ona, nećemo sad od moringe praviti kraljicu, ali tu je i kupina koja ima dosta toga, tu je i aronija moćna, tu je i malina. Kako da nabavimo moringa, taj prah? Gde nam je taj prah? Prah moringe vi sad imate u gotovo svim prodavnicama zdrave hrane. Jel gledamo da je organska? Da je... Obavezno. I što svežija. Ja čak imam one koje preporučujem, ja to redovno ispitujem. Zato što nutritivni sastav, većina njih koje se prodaju su organske i sve su zelene, jel? Ali što zelenije, to kvalitetnije i ja pratim, analiziram prosto nutritivni sastav i jako je važno da je što svežiji rok. Jer čak i ova koja je nekvalitetniji proizvođač, to je uvoznik, ako je rok trajanja pred istek, bolje kupiti ovo koja je svežija. Ono što ja preporučujem je bilje i zdravlje proizvođač, bez ikakve reklame. Te ljude sam jednom u životu videla, a nemam nikakvu interesnu zonu u radu. Oni imaju prahove? Oni imaju prahove i to samo zahvaljujući, da kažem, meni. Zato što su oni htjeli te prahove da eliminišu, zato što je prosto ljudima praktičnije da imaju tabletice, kapsule. Ja nisam neko ko preporučuje tabletice. U budućnosti kad budu tako komprimovane da nemaju nikakve sporne, jel, da? Dodatke. Kako kombinujemo te prahove? U šta možemo da ih... E sad, neki se kombinuju. Recimo, imamo i naše domaće idealne prahove koji se kod nas proizvode. Ne uvozi se, nego se proizvode. Čak su mnogi ovdje dobili nagrade za patent za tu proizvodnju, kao što je recimo hladno ceđeni sok liofilizovani u prahu trave ječma iz Spilte. Apropo toga kako oni su isto, neki su u kesicama, neki su u većim pakovanjima. E sad tu imaju zaista, ja preporučujem samo jednu vrstu speltavita u kesici jer su bez dodataka koji sprečavaju zgrušnjavanje. Ovi svi drugi imaju te dodatke koji nisu potrebni našem organizmu, naprotiv mogu i da štete. Tako da što se tiče kombinacije, spelta recimo ne voli kombinaciju sa drugim namirnicama. Speltin prah koji je odličan i za čišćenje krvi, odličan je za čišćenje teških metala iz organizma, odličan je za uspostavljanje acidobazne ravnoteže. Znači tražimo bilje i zdravlje recimo. To da nam bilje bude zdravlje vodilja. Za moringu. Recimo za moringu za sada. Ja to ispitujem na par mjeseci, za sada je tako. Za sada bilje i zdravlje u prahu moringa da. Također maka. Što se tiče moringe, nju možete kombinovati i smuti, recimo pravite detetu ili porodici ili sami za sebe. Možete mi se osvrneš samo na to,
Ima različitih okoceđenih sokova, znači zbog insulina, zbog da li je bolje pojesti pomoranđu ili džus od okoceđenu pomoranđu. Sokove ja preporučujem, ali ne 100% voćne. Ako me pitaš da li je bolje pojesti, ja ni pomoranđu ne preporučujem, nešto previše iz mnogo razloga, od citrusa, limun i grejp povremeno, ali uvek je bolje pojesti celovitu voćku nego popiti sok od voća. Definitivno. Apsolutno i uvek, zato što sok od voća je namirnica koju unesete mnogo, mnogo više, koliko god je zdrava ta fruktoza iz voća, mnogo veća količina tog voćnog šećera se unese. Koja je nepotrebna. Koja je nepotrebna, zaista nepotrebna. To je kilogram pomoranđe u jednom soku pomoranđe. Ja ga nikad ne bih preporučila. Pre povrćno-voćni sok, da. Ako taj sok ima celer, ako ima spanać, ako ima blitvu, ako ima mnogo zeleniša, mikrobilja svih tih sastojaka koji ima do 100%, a ne 40, koliko sam do sad govorila više puta, mikronutrijenata, pa i makro, kao što je recimo mikrobilje graška, nauta, ima i aminokiseline. Tu te sve stvari možete da izblendate i onda stavite neko antioksidansno niskokalorično voće, kao što je kupina, borovnica, bobičasto, malina, te voćkice dale, i jabuka, zašto ne, ali ako je samo sok od jabuke i samo sok od breskve i još gore od pomoranđe, to su velike količine šećera, nepotrebno. Znači, možemo da blendamo povrće, da ubacujemo i da se igramo sa tim ukusima. Mnogo više povrća. Ako recimo cedimo, to bi trebalo da bude povrće koje ima sok u sebi, poput cvekle, šargarepe i spanaća. Da. Ako spravimo smoothie, onda treba dodati vodu. Ja bih uvek pre dodala recimo organsku kokosovu vodu nego čistu vodu, iz razloga što se prvo lakše vari. I organsko kokosova voda je nešto što se kod nas već zadnjih, pa ima skoro već deceniju prodaje, može se lako naći, uvek tetrapak, nikad konzerva. I to je nešto što je panda na našoj krvnoj plazmi. To je kao moždana tečnost u kojoj uronje naš mozak, kao plodova voda u kojoj je fetus. Prosto to je gotovo isti sastav. Nju možemo da kombinujemo verovatno sa nju možemo, ona je puna minerala i vitamina, nju možemo da kombinujemo. Kokosova voda organska. Kokosova voda organska, ne treba s njom naravno preterivati, 100 ml dnevno sasvim dovoljno. Može se dodati u taj smoothie, recimo pravite blitva, spanać, celer, bobičasto voće, banana, da vam bude slatko, pogotovo ako je za decu. Može i proteinski prah, apropo onog kako ujutru da trenira neko ko će biti na zdravi ishrani. Kako proteinski prah? Šta ti savjetuješ od proteina? Prvo recimo... Jer se masovno koriste, pa nam treba sa... Da, tu ima zaista dosta svega... podelila bih to na, da kažem, na tri dela koje ja preporučujem. Uvek preporučujem jer imaju u zelenišu makroelemenata. Čak i u zelenišu ima proteine koji su nama potrebni. Ako uzmete i izblendate mikrobilje graška, nauta, mikrobilje amaranta, mikrobilje kinoje, tu ćete uneti neophodne te makroelemente. Sa druge strane, ako želite da dodate u prahu, idealno prah konoplje, proteinski čist 100%. Organski? Organski. Može protein bundeve, idealno. To nije isto što i brašno bundeve, već je odbezmašćeni prah, jel, koji je proteinski. Prah proteinski lana, čije seme je izvor proteina. Je li imaš neki brend, jel možemo da, ili ne možemo? Pa recimo Viva Seed u poslednje vreme ima dobre proteine. Ne znam koliko su rasprostranjeni sa prodajom, tako da distribucija. Tu distribucija, da. Meni je, kad mi se neko obrati za saradnju, recimo, i pokaže mi, ja izanaliziram da je sve to kvalitet. Ako nema dovoljnu kvalitetnu distribuciju, ja ih posavetujem da bolje ne rade sa mnom, jer se dešava da stvarno kad ja nešto preporučim, ljudi koji me prate, oni stvarno to kupuju. I onda ako nema, nije dostupno, onda je kontraproduktivno. Neće moji klijenti, pratioci naći proizvod, ovi neće imati zadovoljavajuću prodaju jer ga nisu lansirali, i onda bolje da porastu na nivo da ja mogu da ih preporučim. Mislim da ne zvuči gordo, ali zaista je tako. Da. I zbog toga čak razmišljam da neke stvari počnem ja da uvozim i da pakujem, jer prosto ne znaju na adekvatan način da odgovore zahtevima tržišta, da lansiraju kako treba. A imaju dobar proizvod. Da isprate, a imaju dobar proizvod, da isprate ono što ja mogu da im učinim, da im pomognem. A ja pomažem i mojim pratiocima, jer ja to radim i živim i želim da, što ja sebi i svojoj porodici preporučim, da mogu i ljudi koji prate i hoće dobar savjet, ali ako proizvođač ili uvoznik ne može to da isprati profesionalno sa aspekta dobre distribucije i lansiranja, onda moji klijenti i pratioci ne mogu to da nađu. I onda je tu sad, to je novi biznis koji sad počinjem da granam, zaista iz tog razloga. Prosto da mogu ljudima, kupi Viva Seed, sad ti odeš pa nema Viva Seeda ovde. I onda kao, okej, ja ću.
Tako da ima dobrih proteinskih sad brakova, čije seme je također izvor proteina. Moringa, koju sam malo čas pričala, je pored ovog svega što sam napomenula i izvor proteina. I to značajan izvor, do 20 i nešto posto na 100 grama, što je ozbiljan proteinski prah. Dakle, ona je i protein. Tako da, osim toga što ima, kažem, sve ove sastojke, koji deluju simbiozi, minerali, vitamini, enzimi, digestivni, plus učestvuju u izgradnji mioglobine i hemoglobine, jer je jako kao i recimo cvekla, cjeđenica oko cvekle, što je jako važno, zato što je to je razmena kiseonika. To je recimo idealno za sportiste da ujutru piju cjeđenu cveklu, sok od cjeđene cvekle ili taj prah koji ima cveklu sušenu, pretvorenu prah, ja sam ti ga donala za poklon, to se recimo nalazi sad u prodavnicama zdrave hrane, gotovo svim, u tim kesicama i vi ujutru u kafiću u svoju limunadu dodate dve kesice i imate ono što vam je neophodno. To možemo staviti u tašnu svoju, poneti. Upravo to. Da imamo odgovor na naše potrebe organizma. Upravo to. Jako su bitni ti praktični savjeti da ljudi dobiju ideje, pošto su ljudi uglavnom i nekreativni, najlakše otići na fast food i tako, tu svoju potrebu zadovoljiti, tako da... baš nam trebaju ti tvoji kratki savjeti koji su instant i pomažu, daju ideju, aha, jako si uticajna, Nevena, i ljudi ti veruju, tako da ja ti želim da to sačuvaš, da to da ostaneš verna sebi, a to si pokazala svih ovih godina. Mnogo imamo tema i pitanja, ali mislim da ćemo da nastavimo razgovor, da delimo ove savjete, energiju. Mislim da je jako bitna tema da se ne shvati pogrešno, da se ne ljudi ne vode predrasudama, nego da se dobro raspitaju, da imamo informacije i da probamo. Prosto, to su savjeti oko organske ishrane, oko biljne ishrane, celovitih biljaka itd. Znači, prosto nema, ja ne vidim tu neki kontraindikacija, nego prosto možemo da probamo sami, da kombinujemo šta nam prija, šta je to što u tim okvirima, a opet da imam snagu za sve naše ambicije, želje, pošto je opšti trend da smo uspešni, da radimo, da razvijamo, da nikad nije dovoljno, jer tako. Da odemo i do Dečana, ali tako savjetuješ, da se tamo zaista odmorimo, da ova zemlja je predivna. I moje još jedno pitanje, osmeh, zubići, kako sačuvati sa ovim tvojim metodama, kako iskreno utiče na to raspoloženje, na to zadovoljstvo, a da to nije čist šećer, da... Kako ćemo se obradovati? Da, baš utiče ishrana. Naši neurotransmiteri zavise od mineralnog statusa, kalcijuma, kalijuma, magnezijuma, natrijuma. Zato je ta hidratacija važna i zato je važna razmena kiseonika, razmena hranjivih materija, zato ta cvekla, da li je u prahu, da li je cjeđena, i utiče na izdržljivost samim tim kad je razmena kiseonika adekvatna. Tako da, zašto ne i slatkiši? Kombinacija nekog lešnikovog ili bademovog putera, recimo najbrži moguće fantazija, sa malo urmene ušećerene, lepo se to izgnječi i može se dodati tu i prah rogača organski koji je niveliše nivo šećera u krvi, ili ceilonski cimet, ili ko voli sušeni prah neke voćkice koji sad postoje liofilizovani, da to ima različite boje i ukuse, i eto zdravog slatkiša za nekoliko da kažem praktično minuta. Što se tiče zeleniša i hidriranosti organizma, to u najvećoj meri doprinosi da mi imamo energije. Stvarno voda koju dovoljno pijete tokom dana će uticati da vam se ne spava i da nemate te oscilacije šećera. Koja je to količina vode? Nezahvalno je pričati o količini vode jer mi smo svi biohemijski individue i svi imamo različite potrebe. Kada bismo recimo živjeli na Mediteranu, onako nekim mediteranskim lagodnim životom, to bi bila mnogo manja potreba za tečnošću. Ako je ovaj tempo koji jeste u metropolama i tempo, nivo, način života takav da zahteva i da boravimo dosta u zatvorenoj prostoriji gde ima puno, puno dehidratacije, stres koji također tome doprinosi, onda je to te 2 litre neki optimum, minimum. Ali i izbacivanje onoga što nas dehidrira, poput kafe, kofeinskih napitaka, slatkiša, aditiva, kancerogena. Izbacivanje bar ultra prerađene hrane koja je puna sedativa, pojačivača apetita, ukusa, kancerogena, kojih ima u duvanskom dimu, također i određenim mesnim namirnicama zbog boje, ukusa, veličine. Bar te stvari da eliminišemo. Izvini, jer imaš neki program? Ti si neophodna ovoj naciji. Čini mi se da ozdravimo pored svih ovih uticaja, otrova koji su u vazduhu, vodi, zemlji.
Jel postoji neki program da se deca edukuju, da im ne otvaramo pekare pored škola, da. U školama, nego da im damo zdravi odgovor na potrebe tih malih organizama, tih sljedećih generacija. Da. Je li to utopija, je li to idealizam, je li to bajka? I jeste i nije. I zašto kažem jeste i nije? Zato što ja to već 10 godina radim, sarađujem i gostujem u raznim institucijama gde radim. Imaš komunikaciju sa zvanom? Kako da ne? I gostovala sam i u fakultetu za dijetetiku i nutricionizam tu sa profesorima, sa decom radila. Mnoga deca su se opredelila da odu u dijetetiku, da budu nutricionisti biljne ishrane. Radimo sa vrtićima i privatnim i mnogi od njih su tražili da imaju moj catering, ali su zamolili da je neki deo ima animalnih proizvoda. Po zakonu je to. Ja još nisam naravno na to spremna, a još uvek tržište nema mogućnost potpuno biljne hrane, da kažem, da se deci omogući. Ali i jedan obrok, ako se omogući da bude obavezan ili nekoliko, će napraviti veliki iskorak. Ja sa svojim cateringom radim na tome i već ova godina će, mislim, biti godina investicija kod mene i velikih ulaganja u tom polju, da i sve ovo o čemu pričam mogu i na veliko, jer sad sam usmerena na pojedince koji su na programu 7, 14 ili 28 dana. To su individualni programi? Individualni programi, individualni i univerzalni, da kažem, ali po grupama. Imam ljude koji su u nekom postoperativnom ili predoperativnom periodu, pa oni imaju baš posebnu vrstu ishrane, rigorozniju. Imam ove koji žele malo da kažem se zdravije hrane ili da smršaju sa njima. Oni su u jednoj grupi sa nekim malim izmenama koje ja pratim, dosta slično. To je najmnogobrojnija grupa i ovi koji su uglavnom na tečnoj hrani povremeno, a to su recimo uvodi u detoks sokovi, razni zimski detoksi sa potažima, čorbicama i sokovima, ali povrćno-voćnim sokovima. Tako da otprilike te tri kategorije postoje. Imam proteince, sportiste i oni su u tim unijama, da kažem, u okviru tih programa i za sada to funkcioniše. Za njih godinu dana sam, mogu slobodno da kažem, puna u smislu da su liste čekanja prisutne, zato što prosto sam posvećena ja maksimalno tome i superviziji i svemu, ali ova godina polako već se gleda kuhinja koja će biti onako i za možda škole, i za decu, i za vrtiće, ako ništa drugo, bar nekoliko obroka nedeljno, uz jako, jako edukaciju na kojoj radim. Evo sad sam se vratila iz Rovinja sa Media Food, Weekend Food festivala, gde smo baš govorili From Zero to Hero na panelu, gde sam upravo govorila o tome i ja i moji sagovornici, šta je važno, zašto je važno, da se ceo lanac od samog porekla te namirnice do načina pripreme, energije, kako se tome pristupa, koji ljudi to rade, kakvi su ti ljudi, šta je njima i zaista ceo taj proces veganluk radi. I radi na tome i razvija se. Nije tajna da razvijam i ideju o svojoj baštici, pa ne mora da bude ni sertifikovano organsko, ali da nije prskano, da nema pesticide, da je. A opet i ovi koji jesu puni pesticida, opet u biljnom tkivu se mnogo manje zadržava nego ta hemikalija, nego u mesnom. I opet postoji puno nekih rastvora, dobro kombinovanih, zahvaljujući sodi bikarboni, aktivnom uglju i zeolitu, zahvaljujući kojima se ta umanjuje ta štetnost tih tretiranog voća i povrća. Tako da brokoli nas štiti od aerozagađenja i elektrozagađenja. Zaista u biljkama su mnogi odgovori. I ne možemo sve, kad su jednog doktora pitali šta je najbolje u nekim formulama koje on izumeo, gde govori o enzimima, neke biljne formule koje izumeo, kaže šta je najbolje, profesore, u tome što ste vi, kaže najbolje će tek da se otkrije. Upravo je to, mi još uvek ni ne znamo sve mogućnosti koje biljna hrana i simbioza određenih namirnica omogućava i štiti od aerozagađenja i omogućava zaštitu slobodnih radikala. Dakle, mnogo toga onog što znamo, a tek što ćemo saznati, će nas sve više usmeriti ka biljnoj hrani i ka tome da budemo odgovorni prema sebi i da ne budemo, joj, daj mi samo što pre, ali i omogućiti da ovi proizvođači i kompanije da budu malo oni vredni, da, ok, napravimo tabletu, zašto ne tableta? Ako je biljna, zdrava, odlična, ako će mi jedna tabletica zameniti jedan smoothie, što da ne, nemam ništa protiv toga. Ako nema aditiva i ako će mi uštediti vreme i učiniti, to ne mora biti lošeg kvaliteta, naprotiv. Nije svaka tableta, za sada još uvijek jeste, ali ne mora biti ovo u budućnosti. Treba tehnologije raširiti ruke, ali ako se odgovorno koristi i razvije. Nevena, hvala ti. Mnogo je tema i mnogo je neznanja, pogrešnih informacija, tako da si nam, mislim, preko potrebna.
I ovaj, pozivamo sve ljude da podrže ovu tvoju misiju. Ovo nije samo biznis, ovo je jedna ovaj, opšta misija. Hvala ti puno i nastavit ćemo, molim te da nastavimo razgovor i ovaj, spremit ću se još bolje sljedeći put, obećavam vam za ove teme koje nismo dotakli. I možemo da ti se javimo individualno, uvijek si dostupna, uvijek si otvorena, tako da ovaj, hvala ti puno. Hvala tebi puno na pozivu.